Jeste li za nešto slatko? Ma naravno da slatko može uvek, zar ne? Danas želim da podelim sa vama recept za kuglice sa jabukama. Za ovaj recept vam je potrebno malo truda koji će se višestruko isplatiti. Za čas prelazimo na pripremu, ali prije toga želim da vas ohrabrim, ako ste novi na mom kanalu, prijavite se kako biste bili obavešteni o najnovijim receptima. Za ove kuglice treba će nam kilogram kiselih jabuka, pola kile šećera, 1 decilitar vode, 1 veća narandža i 100 grama oraha. A za uvaljanje šećer u prahu ako volite jako slatko ili mleveni orasi. Najprije je potrebno da pripremimo jabuke. Ako želite možete da ih oljuštite kao što sam ja. Zatim slijedi rendisanje, naravno na krupnije. U šerpu sipamo vodu i dodajemo cijelu količinu šećera. Na umerenoj temperaturi kuvamo sirup nešto malo jače od 10 minuta. Čim krene da se zgušnjava, sirup samo što nije gotov. Stoga budno pazite da vam se ne bi desilo da se previše zgusne i kristališe. Šaku po šaku dodajemo jabuke, koje će tako reći odmah da razrede sirup jer će da puste svoj sok. Čak i ako imate jako dobru šerpu, konstantno mešajte, bar dok jabuke ne puste dovoljno soka kako se ne bi zalepile za dno. Ukupno vrijeme kuvanja zavisi od samog voća, koliko je sočno. U prosjeku oko nekih 30 do 40 minuta. Dok ima ovako puno tečnosti u šerpi, pripremit ću narandžu. Čim sam je presekla, kuhinja je divno zamirisala. Najprije ću da izrendišem koru narandže. Zatim slijedi ceđenje soka. Ova narandža je baš sočna, što je odlično. Tečnost je već poprilično isparila i sad pred kraj kuvanja dodajem koru i naravno sok od narandže. Ovo će da da posebnu aromu kuglicama. Sirupa u šerpi ima svega još malo, što znači da je uskoro gotovo. Na redu su orasi, koje možete krupno da iseckate nožem ili čak i u secku ako želite sitnije. Usitnjene orahe dodajemo smesi od jabuka i dovršimo kuvanje. Kada postane ovako gusto i nakon povlačenja varljače po dnu ostane suvi trag, smesa je spremna za hlađenje. Od potpuno prohlađene smese vlažnim rukama formiramo kuglice željene veličine. Po želji možete da ih uvaljate u šećer u prahu ako volite zaista jako slatko. Ili kao što sam ih ja skoro sve uvaljala u mlevene orahe jer su za moj ukus same kuglice sasvim dovoljno slatke. Naravno, lajkujte ove sočne kolačiće, podelite recept sa drugima, a sa mnom svoje komentare. Uživajte u ovom jednostavno izvanrednom ukusu.